Pozdrav svima i dobrošli u moj novi video posle mnogo vremena. Dugo nisam kačio ništa kvalitetno na YouTube, u stvari nikad ništa kvalitetno nisam okačio na YouTube. Nadam se da će ovaj video da bude kvalitetan, a to je ono što vi mnogo volite da gledate na mom TikTok profilu, a to je isprobavamo stvari od Kineza. Na TikToku ima 9 delova ovog serijala i mislim da ću svakako i ovo kad snimim, imamo znači 3 proizvoda za YouTube video. Mislim da ću svakako kad ovo snimim snimati i na TikToku, zato što neće vas isti broj vidjeti kao na TikToku, to je sigurno. Ukoliko želite da s ovim serijalom nastavim i na YouTubeu i na TikToku, obavezno se subscribeujte, upalite zvonce i lajkujte ovaj video. I naravno ostavite neki komentar. Ukoliko se pitate šta je ovo, ovo sam dobio od Tijane za, ne znam za šta, mislim da je za rođendan ili tako nešto. Ali hajde mi da počnemo sa našim proizvodima. Ok, ovdje imamo 3 proizvoda, kineska. Ovaj je za sečenje jabuke, kao što možete da vidite, vjerojatno i znate već. Ovaj je za sečenje nekih, dalje ovo za mandarine, tako je. Za mandarine, sečenje mandarina, ne znam kako ovo radi, iskreno da vam kažem, ali nema veze. I ovo je za otvaranje tegli, kada je onako tegla jako zavrnuta, da otvorite lakše. Ja ću ovu moju teglu da stegnem najveće što mogu, sad sam izgleda pokidao. Ja ovdje imam jabuku, imam mandarinu i imamo jednu teglu sa pečenim patikama. I jednu teglu sa pečenim paprikama, brale. E sad odakle krenuti, ja iskreno nemam pojma, sve me raduje da isprobam. Hajde, vidjet ću da krenemo sa ovim za jabuke. E sad, mi krećemo prvo od ovoga za jabuke. Idem prvo od toga. Sad ćemo da vidimo kako to radi i da li uopšte radi. Ako je ono kao za krompir što sam imao, ovo je golo govno, da izvinete. Ok, mi tu imamo jabuku, sad ću samo da prebacim kadar na dole. I evo kao što možete da vidite, tu je jabuka, tu je ovaj naš proizvod od Kineza i sad ćemo da probamo to da isečemo. Opa, prva stvar koja dobro radi što se tiče ovih seckalica. Evo, kao što možete da vidite, jabuka je super isečena, iskreno. Neću da lažem, ovo je stvarno dobra stvarčica, da, sad ćete me hejtovati, nisi oprao ovo, neću vjerojatno ni jesti ovu jabuku, tako da nema veze što nisam oprao ovaj đavo. Uglavnom, ljudi, ovo stvarno super iseče na dobre kriške, ovo iseče ovu jabuku, tako da ovo može da vam služi kad vas ono mrzi da sečete jabuku, vi samo uzmete ovo, prepolovite i gotovo, znači evo i samo povadite ove i sad ću vam snimiti. Samo povadite kriške i to je... I još što je najbolje, ne morate da čistite jabuku zato što ona izvadi ovaj središnji deo gdje su semenke, tako da nemate problem sa čišćenjem jabuke. Moja ocjena za ovo je sigurno 10 od 10 zato što je stvarno dobro i mnogo može da vam pomogne ono kad vas mrzi da sečete jabuku. Samo to uzmete i gotovo. Ja koji čistim sto sa kartonom jer nemam nijednu krpu trenutno kod sebe. Evo ako, ajmo dalje. Sad treba da biram između... Šta je sa fokusom? Ok, dobar je fokus. Sad treba da biram između paprike i ove mandarine, da vidimo šta ćemo prvo. Ajde, najviše me zanima da li će raditi ovo za mandarinu, tako da njega ću ostaviti za kraj, a sad ćemo ovo, jer ne kontam zašto ovo ne bi radilo, tako da ćemo prvo ovo da snimamo. Hajde mi to da unboxingujemo. Mrzim kad otvaram ove stvari, mrzim, ali dobro. Ova stvar može veoma da bude korisna jer imaju one tegle koje upeknu i onda nema šanse da ćete ih otvoriti, ali meni ovo ne čini se kao da će stati. Evo ovako, kao što možete vidjeti, tu nam je paprika, samo što nema belog luka u sebi. Ovo vidite koliko je malo i ne znam, vidite kako ispadne, ali fazon verovatno može ovako da se... Pa ovo će biti stvarno malo. Kinezi nisu razmišljali da ima veća, da postoje veće tegle, nek on tam. Ljudi, ovo će izgleda biti veliki fail jer ovo uopšte ne mogu da namestim. Ovo je jako veliki fail zato što ovo nije predviđeno za velike tegle, izgleda ovo je predviđeno samo za neke manje. U stvari... Fuj, jel smrdi. Otvorilo je teglu, ovo je ostalo... Poklopac je ostao. U njoj, moram brzo da zatvorim jer smrdi kao ništa. Biću iskren sa vama, radije bih uzeo krpu i otvorio sa krpom nego sa ovim jer je ovo stvarno loše. Ovo je bukvalno za neke male tegle, a ne za ove velike. Moja ocjena za ovo je
5 od 10, ajde da se kaže ta petica, zato što bi bilo korisno samo za ove manje tegle ili šta već, ali za ovako veće tegle nikako, zato dajem jednu peticu. Sad treba da očistim ovu vodu iz paprike. Sad mi da pređemo na najzanimljiviju stvar po meni, jer ja ne znam kako ovo funkcioniše i ovo bi trebali da budu kao nožići za mandarinu, ali meni ovo ne deluje kao da može nešto da iseče, ali ajde što da ne probat ćemo. Ajde uzet ćemo znači samo ovu jednu. I u stvari ovo je jako oštra ova plastika, ne do bog da se neko na ovo pokače. I evo sad vidite bliži kadar, sad ćemo da vidimo da li ovo radi. Opa, ljudi! Koliko je ovo u stvari oštro? Sad ćemo da vidimo, šta je to bilo? Sad ćemo da vidimo kad se skroz iseče, sad ćemo i... Aaaa, ubode se! Sad ćemo je prvo iseći skroz pa ćemo da vidimo dalje. Ne znam da li ste mogli da vidite, čekaj, ovdje ću da ubodem. Ne znam da li ste mogli da vidite, ali stvarno seče po linijama. Evo vidite kako su linije bile od sečenja. Tako je i ovdje. I ovo stvarno radi. Ovo stvarno radi, od ovoga sam očekivao najmanje zato što mi ne izgleda uopšte oštro, ali ovo stvarno radi. Kao što možete da vidite, mi smo mandarinu isekli. I ovo je stvarno dobra stvar. Sad jedna mala, nije zamjerka čuju, htio sam reći zamjerka, ne zamjerka. Jedna mala stvar. Ovo bih prekoristio za narandžu, zato što je narandžu mnogo teže iseći. Mandarinu je lako oguliti, a narandžu je baš teže iseći. Tako da, jedino to što bih prekoristio za narandžu. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno se subscribeujte na kanal, lajkujte ovaj video, ako želite još da vam snimam na YouTube-u ovako više stvarčica odjednom, obavezno se subscribeujte, uključite zvonce i komentarišite šta je po vama ovdje najbolje, da li je to bilo ovo, čist promašaj, da li je bilo ovo za sečenje jabuke ili na kraju ovo što smo sekli mandarinu. Znači pišite... u komentarima, ja ću komentare da gledam, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa, ćao!